daješ nekom sve. Ljubav je kad brineš se zbog nje. Ljubav je kad svesno menjaš se. I svaki dan za tebe sreća je. Ljubav nam ponekad uzme dah, suze i smeh, ma sve u isti mah. Ljubav je tvoj izbor i tvoj plan. Ljubav je osetljiva i krhka, nežna kao san. A da odeš kćeri, milo moje mače, da odneseš baki ruže i kolače. Puštaš me da idem sama? Jes, idem sama, jes. Ideš sama, ali pod uslovom jednim. Znam da nikud ne skrećem. Tako je, da nikud ne skrećeš. Da sam jasna bila? Slušat ću te, majko moja mila. O, File, mamino. O, dobar dan. Dobar dan. O, kakva ljubav, kakva sreća. Idem sama kod bake. O, velika gospođice, molim prenesite joj i moje pozdrave. I cveće, hvala, budite mi zdravi, s mesta krećem. Crvenka, postani. A torba? Jao, zaboravila sam. Hajde brzo, baka ne sme da čeka. Polako, slušaj. Otvori oči. Otvori uši. Putokaz stanuje u tvojoj duši. Otvori oči, otvori uši. Mudra postani. Ljudi mogu biti opasni. Ne brinite, sve će biti u redu. Doviđenja! Doviđenja, File, mamino! Ode. A šta ako se u šumi nešto dogodi? Olako je, dopusti ih da sama na tako dalek put ide. U tvom se oku strah i suze vide. Ali lovac tu rešenje ima. Gavro, prijatelju, Gavro! Gavro! Pa evo idem, pa kuci Navro. Gavra! Gavra! Drago mi je. Ded Gavro za Crvenkapom u šumu poteci, pa nam s mesta reći. A, prijatelju, nešto ću ti reći. Reka teče. I ja letim. Samo da te podsjetim. Gavro. O, prijatelju. Dobro te, ne gnjavi. Poteci, poleti. Samo nam javi, ako Crvenkapa sa puta skrene, s mesta dođi i obavesti mene. Molim te, Gavro, i mene. Tako je, obavesti mene i tebe. Tebe i mene. Al ne jedu smo davno sirac beo. Ajde, Gavro. Ma čekat ćete kotur ceo. Ako li je tako, nešto ću vam reći. Za kotor ću beo leteti i teći. Tako je, Gavro. Tako je, dogovor. Dogovor. Tako je. Kraj! Ajde, Gavro. Eto vidiš, mesta strahu nema. Gavri će Crvenkapa biti tema. Znam. Gavra će nas o svemu obavestiti. Ali ja ću se dotle onesvestiti. U šumi je hladno, u šumi je muk, u šumi je gadno, šumom hara vuk. U oružju svetlom mome, veruj nema kvara. Ulovit ću svakog život što nevolje stvara. Ljudski život mnogo vredi i nema tih para.
koje bi me pokvarile, karakter se stvara, svoju reč ti dajem, umem da istrajem, da se borim i da volim, istinu ti zborim. Ovdje je baš lepo i toplo. Pa ovdje mogu da se sakrijem od kiše i popijem čaj. Za san, za let, za lepši svet. Za lepši svet. Ovo su bombone za mir i sreću. Ne reci neću. Ne reci ne. Ovo su bombone bez kojih ne mogu. Bez njih mi ličiš na Baba Rogu. Ovo su bombone koje me dižu. Ove bombone me nose i drže. Sa njima ostajem budna duže i vidim puževe, ribe i ruže. Čujem gladnog vuka u meni što kuka. Probaj, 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 probaj.
Ko si ti? Ja sam ti. Super kredit cash. Beli veš. Fresh. Meš. Kupi, prodaj. Na Facebook dodaj. Lajkuj, šeruj. Ne preteruj. Samo veruj. Ma samo veruj. Samo veruj. Veruj, veruj. Samo veruj. Lajkuj, šeruj. Lajkuj, šeruj. Ne preteruj. Facebook. Dodaj. Mali Vuk, od većeg slađi. Novi CD, u prodaji, u prodaji. Ja sam čika iz komšiluka što te gleda stalno. Ja bih sa tobom tajne da delim i da te igrom razveselim. Kupit ću sve što poželiš. Kolač, mobilni, samo reci. Uživam jako u tome da udovoljavam deci. Ja sam tvoj čika iz komšiluka, imućan sve da ti stvori. Spreman sam da te volim i čuvam. Psst, nikom to ne govori. On je čika iz komšiluka i svi ga poštuju jako. Moćan je, bogat i ima vlast. I nosim zakopčan sako. On je čika iz komšiluka i porodicu ima. Svi misle da čini deci, a on je Vuk sa njima. Sad možeš da ideš. Au! Au, kakvih sve ljudi ima! To nisu ljudi, to su zveri. Ma kakvih sve ljudi ima! To nisu ljudi, to su zveri. Joj, kakvih sve ljudi ima! To nisu ljudi, to su zveri. Kakvih sve ljudi ima! To nisu ljudi, to su zveri. Teško je biti svoj i sam kada te sreća napusti. Hrabrost je svaki dan kada si na ulici. Da li čuješ plač? Da li čuješ bol? Da li si spreman pomoći? Da li umeš da ukrstiš mač? Ili ti je lakše
pobeći. Nekad sam bila kao ti, nekad su mene voleli svi. Nauči odoleti, teško je rane preboleti. Hvala vam. Hvala vam. Molite se ljudi, molite se silno, ja molim za vas, snažno i umilno. Ja sam za vas spas, lek i utočište, i moju molitvu svako čado ište. Molite se braćo, molite se sestre, molite se meni, nema lepše pesme. Makni se. Ajde veš! Iš tamo. Pa ne ispred mene. Ja sam se mi... Mama je rekla, otvori oči, otvori uši, putoka stanuje u mojoj duši. Otvori oči, otvori uši, putoka stanuje u mojoj duši. Otvori oči, otvori uši, putoka stanuje u mojoj duši. Putokaz stanuje u tvojoj duši i ne dozvoli zlu da ga ruši. Zablude škode kada te vode, ta slika pomudi um. Mudra postani, ma koliko čudno bilo, budna ostani. Ljudi mogu biti opasni, opasni, opasni. Au!
Smehkaš mi se i smejavaš. Pa ko te dete tako vaspitao? Odgovaraj mi lepo, kad lepo sam te pitao. Pa moja baka. Ja sam Crvenka, pa ko si ti? Jao, kako divan cvet u kosi. Crvenka pa Mila nosi. Pa znaš li ti, dete, šta sam ja tebi? Pa šta si ti? O, 100 gromova, poplava, oluja. Ja sam lutko lično vrli kum tvoj Vuja. Kum? Kum i više od toga. Pa ne reče mi ni rođena mati ono što bih ja morala znati. Da, kuma imam što se Vuja zove. Znaš? Znam tu igru. Oho, sve to zato što naravi sam preke. Pa godine neke davne i daleke miso pustih jednu zajedljivo laku. Pa uvredih silno tvoju dragu baku. Zato su od tebe svi oduvek krili tajnu. Što zna da je cela ova šuma da ti imaš mene, to jest Vuju kuma. Vujo, ne plači, da se vređati ne sme. Znam, sad pisao bih joj pesme, dao bih joj izvinjenje i tražio pomirenje. Vujo, kopaš te traži za dobro ga važi. Stvarno tako misliš? Da. Hej! Rado bih joj darovao jedan buket cveća. Kakva sreća, ona cveće obožava. Šta? Ali sada je nemoćna, bolesna, u krevetu spava. Crvenkapo. Da? Tamo u parku za svoju baku imaš mnogo lekovitog bilja. Bilja? Da. Napraću ga baki. Ova slatka mala, meni lak je plen. Ona bit će moja, ali ja neću njen. Kapica crvena, a nožica kratka. Večera bi meni ona bila sasvim slatka. Opseda me košmar, opasan u glavi. Da li je sada trenutak onaj pravi? Ipak sam i Vujo, popaka olujo. Sredi neku kućku, paru zviju, staru liju. Zadovolji glad, iskali svoj pes. Crvenkapu ne diraj, razvuci joj kes. Uvek imaš gej, uvek imaš grad. Crvenkapu ne diraj je sad. Klupiraj se još, pratimo te znaj. Vreme je da kreneš, pa je nama daj, pa je nama daj, pa je nama daj. Ala si ti smešan, kume. Pa ja ništa ne razumem šta ti meni ovdje pričaš usred šume mračne, mada verujem da reči su ti tačne. Ja. Pa ko se zadnji smeje, taj se smeje punog stomaka. Molim? Ma ne, nego kaži ti meni, lutko, a gde ti živi baka? Moja baka Vuja kume živi s one strane šume. Ali gde? Kako ne razumeš? Dođi da ti pokažem. Tamo pored kamenog pudića gde je žuta kućica pa desno. Izvini, mala, tvoje baki hitam, za junačko zdravlje.
s cvećem. Da je pitam. Stani, moja kome! Pa ja idem kod nje. A mogli smo zajedno, zar ne? Ma baš je brzko struja, sviđa mi se ovaj Vuja. Šupom vinju, šupom lutam, zvešte slike ja progutam. Žučena sam ja bez mane, žder, ja sam zdrava. Devojčice i dečake, mlade mame, zrele bake. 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 Ko je pustio? Ti si je pustio. Ti si je pustio. Ti si je pustio. Dosta za njom. Starosti moja. Da starost nije laka. Znade baka svaka. Da starost nije laka, znade baka svaka, al to je tema teška, shvatam sada ja. U životu dosta toga ja sam htela, od svega mi osta samo glava bela. Nekad bejah silno i važna i bitna, sada imam samo zadovoljstva sitna. O što može vreme da nametne teme koje nose teško, tmurno i turobno breme. Uvek strah i nemoć budu oko mene, a i bolest ume da stvori probleme. Glas mu je oštar, da nije poštar. Bolesna sam silno, kijam. Sad ni sebi ja ne prijam. Prebacite mi poštu ispod vrata. Ali to sam ja, bako. Crvenka po. Crvenka po. Dušo moja, stigla meni moja desna ruka. Ja, dete, što ličiš na Vuka? Došao ti je kum Vuja da te proguta! Vučina sam ja bez mane, žderem, na sve strane. Komate. Bako, bakice, stigla sam! Otkud sad? To je s poštaru!
Bakice, zašto ćutiš? Jel ti maca pojela jezik? Kako lepo miriše to tvoje cveće. O, pa ko to k meni ide? Da li mila crvenka pa moja ide? Bako, zašto ti je tako hrapav glas? Baka je pojela nešto bljutavo, hladno i gadno. Zašto su ti tolike oči? Išijas mi dete ostarelo telo koči. Pa od bola baki ispadaju oči. Jadna moja bako stara. Pa ti s mesta moraš kod lekara. Nema tih para, neću kod lekara. Oči su mi velike da te bolje vidim. A što ti je toliki nos? Zato što kroz šumu išao sam bos. Pa još i u muškom rodu govoriš. Neka te to ne brine ni ljuti. Nos je velik, da na njega lakše dišem. Da te celu omirišem. A šta si ti to video? Pa sve sam video. I da znaš, prijavit ću te lovcu. Daj mi jagnje, dajem ovcu, ne prijavljuj ništa lovcu. Pa neću jagnje, neću ni ovcu. Da znaš, prijavit ću te lovcu. Puštaj me, Vujo. Da, puštam te. Lepo sam ti rekao. Dolijat ćeš mučak. Ne, puštaj me. Stoj! Gore! Vujo. Ma, Vujo, lepa, ne. Slušaj me ti! Slušam. Prozboriš li bilo kome jednu reč su ovome? Vrela čorba od gavrana neće biti meni strana. Ne, nikom ništa reći. Imaš sreće što sam sit, zato briši. Vujo. Briši, pa smo kvit. Alava ti čurino. Šumom vijam. Šumom lutam. Sve što stignem, ja progutam. Vučina sam ja bez strane. Žderem na sve strane. Dobro, uhvatio je i crvenka po Ivaku. Moje dete! Ali tromo mu je sada telo. Ne može da skoči, ne može da beži. Samo beči oči, kezi se i reži. A gde je? Negujte dobro! Što bi neko rekao, rasporit ću te, Vujo, uzduž i popreko. Vujo, a obećanje? Vujo, obećanje udom radovanja. Govorite mi je dete! Dobro.
Gavro, prijatelju Gavro! Idem pa ne. Baka! Je li za mene? Za tebe! Za tebe dušo, bako. Svako nosi dva vuka u sebi. Hrani dobrog, da zao ne pobedi.